Ну, добрый ухо, дорогой. Tako svako radio ko ono što radi, gle, ti bi bila super, kužiš. Ona je odradila danas takav intervju da bolje ne može. Meni je najljepše što je jedan dio to malo interaktivno. Mene je pitala, ja nešto odgovarala i tak. Da sam baš pokazala da nisam baš u neznalice, ono da više ne znam. E, kad bi tako svaki ispitiva, vidiš? Da, ona je nas prije provela kroz muzej bez snimanja. Da. I onda smo znali šta trebamo pitati. Ova, mi gledali u nju i gledali negdje ono. Ne bi znali šta trebamo. Ne znam. Znači sve je to što jedno šakli. I tebi da je sve ostalo. Kažiš? Meni je retardirano ono, kažiš u muzej. Pa dobro, dala je nama i ova. U crkvenici.
što se da pomenja na tvoju muzeju Crikvenica? Juriš, možeš obiti stanu, volim te. Ja, to hvala. Sad ću samo malo da iz... Ček, možeš uzeti ovu... Koga? Šefnu. Uite, iute, că mi se vine mai mult în calcă. Urmă. Da. Alcă gleda și nu e mai mult. Așa. Nu e mai mult. Ok, ovo e dobra pečena. Bar ne vedem de krov unutra. Ovo je super, pečeno, ne je dobro. Sad su to oni čevapi, kapitalci. To su sad kapitalci. Tako i oni dobiju. A vi ješ primajte male apartmane, u toj ljepši. Kako je jedna kava bila? Ne dobro. Tako, tako. Još do kraja popila. I tako, smo mi bili u muzeju. Koliko mi je na kartu, je tri? Koliko mi je na kartu, je tri? Mislim da ga... Dva sa ovim prijeljenim kopti. Bila je dobro. Ali bome hodat ima... Ima, ima. Kaj ste mislili? Ima toliko i traka što on samo što nema voditelja.
tobu, hvala Bože moj. Da. No, hoćeš dalje. Hoćeš dalje. Paše mi ova tu kiselina od karta vata. To znaš, vode je datumu i ovo kao razlika. Ovo je to rade da je da imam. Isto je ovo da mi da je. A sad, ovo je lupila snagu. Razvojila se. A u džakru. I sad kad gledaš... Zato je Džahova crkva dobila. Ne hvali. Da, ali znaš, drugačije je osjećaj kad tebi dođe voditelj. Da. Kaže, ja sam taj i ta, nebitno šta je. Pa da kaže, recimo, ovo je što u tebe priče. Ja sam ju pratio. Ova je išla. Malo mi je u početku ono, kad je ona počela ono... Kad je ona išla s njim priče, znači... Ono, kad si ti rekla da bi došla na naš kanal, znači kad si još rekla, to je to kad je ona rekla, evo kako je Gordana javila, ono, početak je bio ono okej. Znači, kad gledaš tad jednu stvar, ona je napravila intervju uz vodstvo. Znači, ona ga je kupnula sa te strane. Tako kad bi trebalo što napravio vodstvo, vidi, bilo bi tri put bolje. Tri put bolje bi bilo. Jednostavno, u nekim stvarima, ne znam. Malo je meni, kužiš, meni malo retardirano da oni u Đakovu nisu mogli napraviti neku iznimku ili nešto i reći, okej, ajde mi ćemo to tak ili mak ili nekoga kužiš. Meni je to malo, ono, ne znam šta bi rekao, žalostno. I sad ako gledaš, treći možda smo dobili, da, dobro, drugi, ako ne računamo na vodstvo. Dobili smo oni sa vodstvom, dobili smo ovaj. Da Đakova nije mogla, znači, vidiš da žena čovječa ima problema s
sa zubima i sve, i noga odvučava, a oni da nisi mogli. Da, ti je bolestno došao raditi. Da, samo radi nako. Meni to kad je rekla, meni je bilo dobro, a kud sam ja išao? A Bože moj, šta treba reći? Ljudi, vidimo se.